jutro 13. februara 1634. godine brod kapetana Ortege pristao je iza jednog grebena. Te noći napali su i gusari. Zapaljeni brod potonuo je u laguni. Kapetan je pronađen posle 10 dana. Grčevito je stezao svoj brodski dnevnik. U njemu je opisao svet malih podvodnih bića, ne većih od njegovog palca. Nikomu nije verovao. Ali ima nešto u njegovoj priči što me tera da poverujem da je to istina. Take a dive and snorkel on in the deep blue sea. 'Cause in snorkeling there's a happy life for you and me. Snorkijevci! Skandal u Snorkilendu! Donesi oki. Ne vali oki. Polako, polako. Dragi Snorkijevci, vašem voljenom celjenom guverneru pripada čast. Da. Dobro, čiji je to oktopod? Zvezdanov, tata. Znao sam, Zvezdane, jednoga dana. Gledaj samo Maleckog, obožava da te uvali u probleme. U stvari, Katice, ja treba da zbrinem o Okiju. Gde sam odostao? Da, proglašavam most otvorenim. Nije most, naravno, znam. Proglašavam današnji dan utorkom. Guverner u stvari hoće da kaže besplatne pljeskavice za sve. Besplatne pljeskavice! Ura! Pljeskavice ti ljubi! Uvek sam znao sa ljudima. Zato si ti guverner, dragi. Sve pljeskavice volim. Dobijete. Koliko za vas? Dobiješ 10 pljeskavica. Odlično, tuto! Baš lep od guvernera što daje besplatne pljeskavice. A nama? Opitam se šta li samo Smera ne liči na njega da išta daje besplatno? A sad, dragi Snorkijevci, Sada čujemo. molim za kompletnu pažnju, molim. Ovo će biti dobro. Građani Snorkilenda, kao što ste svim srcem prihvatili Izgubila sam crvenu bojicu. moje besplatne pljeskavice, siguran sam da ćete rado dati mali prilog za gradnju ovog veličanstvenog spomenika. Ovaj veliki spomenik će probuditi u vama poštovanje vlasti na kojoj je zasnovana ova velika civilizacija. Smešno lice. Zvezdanka, Šta ovo treba da znači? Ko je odgovoran za ovaj skandal? Mako bio teško njemu. Ne bi se iznenadio što kriči Zvezdan i njegova banda. i njegova banda. U stvari, kladim se da je kriv Tuta. To je Tuta. Neko je žvrljao po guvernerovom spomeniku. To može izazvati probleme. Pitam se ko je to uradio? To može biti vrlo ozbiljno. Guverner ne bi voleo ništa više nego da nešto prikači mojim prijateljima. Mi nismo to uradili. Znam, ali kako naterati guvernera da u to poverove? A kad smo mi očistili spomenik, jer bi ga to usrećilo? Ništa njega ne bi usrećilo, ali vredi pokušati. Bravo, Oki, nastavi da trljaš. Kogod je žvrljao, trebalo bi da ide na časove crtanja. Jo, vidi koliko je sati. Hajde, Katice, otpratit ću te kući. Divna zvezda, najdemo. Ja ću te otpratiti kući, Dule. Dobro, ako baš hoćeš. Lago noć,
Aha, uhvaćen na delu. Sumnjao sam na tebe sve vreme. Sve vreme. Dokazni materijal. Kad te moj tata odvede pred savez staraca, bit ćeš srećan ako dobiješ samo 20 godina teškog rada. Ja ću biti heroj. Vidimo se u sudu. Zbogom, Tuto. Zbogom, Tuto. Pročitali smo optužbu koja se odnosi na Tutu. Optužili ste ga za nepoštovanje vlasti, za uništavanje imovine, za pružanje otpora pri hapšenju i za ispuštanje smešnih zvukova. To nije tačno. Tuta je nevin. Ovo je namještaljka. Tuta je dobar Snorkijevac. Crvena bojica je dokaz da sam u pravu. Nek optuženi Tuta istupi, molim. Molim. Gde je? Nema ga ovdje. Vaša visosti, mi smo Tutini roditelji. On je tako dobar. Mali Snorkijevac. Ostavio ovu poruku koja kaže: nisam kriv, ali kako da ih nateram da mi poveruju? Zbog toga bežim. Sve vas volim, Tuta. Aha, bežanje je nedvosmisleni dokaz njegove krivice. Slučaj je završen. Jadni moj mali Tuta. Tišina! Čuli smo sva svedočenja. I donećemo presudu i idemo na ručak. Koliko ja znam Tutu, verovatno se krije u onoj velikoj praznoj školjki. Od zapadne granice? Nadam se da nije tamo. Tamo je vrlo opasna struja. Jedno dete može da strada. Ujka Galao, postoji samo jedan način da ga spasemo dok još nije kasno, a to je brod, srebrna riba. Ne, to je suviše opasno. Brod još nije ispravan. Ali kad razmislim, jadan dečko, pa... Obećavate da nećete ići izvan granica? Obećavamo, Ujka Galeo, nećemo rizikovati. Ovaj visoki sud doneje presudu. Optuženi je... Guverneru! Šta ovo treba da znači? Vaša visosti, izgleda, čini mi se, da je neko drugi nacrtao još jedne brkove na mom portretu. Znači, Tuta je nevin. Slučaj je okončan. Približavamo se zapadnoj granici Zvezdane, pazi na struje. Katice, kakav je pritisak pare? Spušta se Zvezdane. Eno je, pa eno velike školjke. Pošaljemo našeg izviđača da prošnjura okolo Dule. Razumej, kapetane, izviđač krenuo. Pronašao je Tutu, znam da jeste. O ne, jadni Tuta. Ovo možda znači samo jedno. Mora da je pao preko ivice. Ja kažem da pođemo za njim. Onda držite se, idemo. Pritisak je vrlo mali. Eno Tute, ali pogledajte. Joj. Drž se, Tuto. Pripremi se za paljbu. Spreman za paljbu. Ispali jednom. Ispali drugi. Pokupit ćemo ga. Tuto, ovo više nikad u životu da nisi uradio. Ne bismo to podneli. Drago mi da te vidim, Tuto. Baš sam brinula za tebe. Dobrodošao kući, Tuto.
No, ne mogu da nađem crvenu bojicu. O, moja beba, nema male svestanke. Ne brini, mama, ja ću je pronaći. Tako mi svega u moru. Eno je. Izvinite, guverneru, znate i sami kakve su bebe. Reći ću ti ja kakve su bebe, obične dosade. O, ne plači, bebo, guverner ti oprašta, poljubi ga i pomirite se. Opa, evo poljupca. A pogledaj kakva šminka. Smešno lice, smešno lice.